da koriste zavet i nekako to sam se mislim obrdala, jel, liste na štampu i od početka ove godine vesti su zaista, moram reći, sve crnje i crnje. I eto, gledam se i sunce. Ogrejalo. Vidjet ćemo malo i ove fotografije sada i uče kako to izgledalo kao pravo proleće, evo vidite. No, današnje novine donose informacije, naravno, o pripremama naše Nine za pesmu Eurovizije. Natalija, 7 godina već ide na Eurovizije i prati sve što je vezano na 7 godina. 7, da, znači za ovu 8. Spremaš ti za 8. Euroviziju. Kakvi su komentari i predviđanja s obzirom da ipak to je iskustvo koje ti imaš? Kako ćemo proći? Šta se naša? Ja se sad više bavim time kako ćemo proći. Mi kao zemlja, odnosno ko će tu sad pobediti ove godine. To mi više zanima. Lično sam negdje bila više vezana za pesmu Aleksandra Kovača na ovoj sada Eurovizije, kako se više to zove. No dobro, imamo Ninu, imamo njen entuzijazam, njenu želju za takmičenje, što je jako dobro i što se u Evropi jako lepo prihvata. Ne mogu još da se ljudi nisam ovani koja je preslušala svoje pesme, a mi smo naravno skloni tome da odmah prosuđujemo što će biti pobeđeno, sigurno bit ćemo, ne znam, u finalu, još i rano govoriti o tome. Još se Eurovizijska publika u Evropi ne boli time, bavi se nekim novinama, recimo Italija ove godine posle čini će 13 godina ponovno takmičenje, dobila pravo odmah da uđe u finale, to je sad jako zanimljivo, šta se sad tu dešava, šta su oni za uzvrat tražili, tako kažem. Tako da negde mislim da će Italija ove godine to zaužme jako veću poziciju. Ne smemo da zaboravimo da nam je tu u Bosni i Hercegovini, odnosno neko nerno neko koje regije. Sve ćemo javljamo. Da. Stvaramo spremi se za pesmu. Sad vidim koliko će država podržati, to je jako velika stvar i za državu. Naravno, mislim da će ovo biti u nekih, to što znam, prvih 10, ne mogu sad kažem bih i više volela bih. Ja onako navijam za nas, glasat ću za njih, a ko će pobediti još ćemo vidjeti. Možemo tamo i da se čujemo iz Diktatora. Možemo. Evo, da ići ćeš i tamo i tvoji slušalci će to moći da čuju. Ali, radio sam još jedan meni, to je portal. Da, to je svoj portal. Eto, možemo, kao ono prilike, mi smo jako ponosni na to, pošto internet nas je sve onako obuzio i kupio na prvo što se kaže. Imamo internet portal www.smedia.rs, gleda ga na mesečnom nivou, milijon i pol posetilaca. I ono što je najnovije, na što smo posebno ponosni i redakcija njih ima preko 20, što je takođe veliki broj, jeste novi izgled sajta smedia.rs. Predlažem svim našim gledalcima, kad su već tu, pored televizora, neka skoplje na sajt, neka pogledaju sve vesti koje vi lepo plasirate, mogu se i tamo naći, možete čak i da birate, ne znam, Ivan. Ja ne znam za tebe, znam da voli da bira po kom redu će gledati vesti, da što biti vesti iz sporta, vesti iz zabave. Sporta. Zato što je proći to vidimo u vesti. Ići će ilo sam. Zato što ima svega za svaku grupu našta. Znači, teško mi nije da se. Odlično, Natalija. Ja ne znam šta tvoji slušalci očekuju od tebe u programu, to će oni čuti. Da, da. Ali mi znamo šta naši gledalci u gledu gledaju na redu sa svakom.